A u narednim minutima u vikendici pričamo o sportu, tačnije o zrenjaninskoj košarci. Meni su se sada u studiju pridružila dva momka iz košarkaškog kluba Proleter Zrenjanin, Luka Vržina i Nikola Orlić. Dobrodošli pre svega u vikendicu. I sa kakvim vi utiscima o prethodnoj sezoni dolazite ovde u vikendicu? Pa, prethodna sezona bila je veoma uspešna za naš klub. Odigrali smo izuzetno dobru sezonu, bili smo u samom vrhu, čak mesto ispod ulaska u prvu ligu. Malo nam je falilo, ali nadamo se će ova sezona biti uspešnija nego prošla. Šta bi to značilo? Koji ste negde na tabeli sada? Pa, trenutno se nalazimo na nekoj sredini tabele. Malo smo loše imali početak sezone za sada, ali i teži raspored. Tako da očekujemo da će se da utakmica koja će biti u bliskoj budućnosti imati mnogo bolji ishod nego ove do sada. A šta misliš, onako, koji je tvoj lični utisak, ukoliko smeš da ga izneseš, zbog čega nije to baš tako sjajno kako ste možda očekivali? Pa naravno, nova ekipa, imamo dosta novih igrača, nismo bili u početku totalno uigrani kao i prošle godine, gde smo imali dosta starih igrača i sada kada smo već malo duže na okupu, mnogo bolje izgledamo na terenu i igramo mnogo bolje. Znači, potrebno je vreme, ali tako da zaigrate prosto kao tim. Koliko dugo si ti u klubu? Pa meni je ovo već druga sezona da igram i zadovoljan sam, naravno, pošto sam ubedljivo najmlađi u ekipi, svi mi pružaju izuzetno veliku podršku i, naravno, da li su blagonakloni prema tebi s obzirom da si najmlađi? Pa kako, kad, sve zavisi. Zašto se Nikola smeješ? Blagonakloni. Reci sad otvoreno. Dobri smo svi prema njemu. Malo mu gledate kroz prste. Šalimo se, naravno. Malo. Nikola, da li su i tvoji utisci negde slični kao i Lukini, pretpostavljamo, eto, do sadašnjim rezultatima? Pa, poprilično su slični, malo lošiji start. Trudimo se da treningom popravimo neke stvari gde grešimo i nadamo se bolje igri u nastavku sezona. Da li si ti lično smatraš dao sve od sebe, najbolje od sebe do sada, ili može to bolje? Pa, ja uvek smatram da uvek može bolje. Za sada moj doprinos korektan, ali mislim da ću dići to na viši nivo i bit će to puno bolje. Koliko dugo si ti u klubu? Ja sam, ovaj moj drugi mandat u klubu, bio sam u trećem i četvrtom srednjem dve sezone, pa sam bio dve sezone u Vojvodini i sad sam se vratio u Zrenjanin i opet za igru za Proleter. Situacija nije bajna, ali trudimo se. Šta misliš onako da najviše manjka vašem timu da biste bili bolji? Šta manjka? Trenutno manjka, pa najviše nas trenutno neki fond igrača, treba nam još koji igrač na poziciji beka, čak i na visokim pozicijama. Klub se trudi da pronađe te igrače, ali teško je zato što je sezona u toku. Kad smo već kod sezone, kad nas, rekao si ti, čini mi se uskoro očekuje, je li tako? Još jedna utakmica? Da, igram u subotu u Velikoj Plani u 6. Izuzetno bitna utakmica za nas, pobeda u gostima koja bi nam značila dosta za nastavak sezone. E sad, kada je ovako sezona u jeku, jel trenirate više, češće, kako to izgleda? Pa naravno, kako se zove, dok traje sezona, treniramo dva po dnevno, treninzi su visoka intenziteta i naravno, što se više trudimo, rezultati su bolji. A sad, s obzirom da ti ideš još u školu, je li uspevaš sve obaveze da uskladiš? Pa uskladi se sve, učenje nekako dođe uveče posle treninga, koliko stigne, koliko ostane vremena. Ali postižem. Nadam se da su profesori čuli, ali dobro. Dobro, nismo pomenuli, Luka, gde si ti igrao pre? Pa ja sam, kako se zove, još mladi igrač, igrao sam samo u Zrenjaninu u Petrogradu pre Proletera i pre dve sezone sam dobio poziv da pređem u ovaj klub i tu sam sad već dve sezone. Ali već neki period tvojeg života košarka je tvoj izbor, ali tako, za sport? Pa tako je, zadnjih 5-6 godina košarka je prvi sport za mene i njim se bavim zato što ga volim izuzetno. I sad mi, ajde kažemo, prosječni građani koji, odnosno, ne bavimo se profesionalnom sportom, uvek smatramo negde da za konkretnu košarku moraš imati određenu visinu, što jeste, jel tako, složite se, neophodno. Međutim, koje su još neke, možda, fizičke predispozicije koje je dobro da neko ima ukoliko hoće se baviti košarkom? Pa, brzina, snaga i nije visina recept uspeha. Mislim da je rad recept uspeha. Ko najviše radi, vratit ćemo se i bit će dobar u tome. Tako da nije samo visina kriterijum da bi se igrala košarka. Ali dobro, pretpostavljam da je plus. Mislim, lakše prosto dohvatiš koš, ili da? Jeste, visina jeste plus, ali naravno nije neki garant uspeha ili nečega. Da, naravno. Vredan rad i trud, kao i u svemu. Kako kažu, talenat je svega 10-20%, je li tako? Ostalo je stvari. 80-20% je rad. Kako su vaše ambicije kada ovaj sport u pitanju? Moje ambicije, pa,
Da što si se nasmijao sad tako? Možda i... Ne, samo ti nastavi. Dobro. Ambicije, moje ambicije su najviše... Hoću da kroz ovu sezonu steknem neko iskustvo koje će mi značiti u narednim sezonama i nadam se nekom odlasku u inostranstvo. Dobro, lepo. Tvoje? Pa, za sad imam po meni dobru sezonu, lepo smo počeli. Nadam se da ću ovim radom izboriti mesto još veću minutažu u rotaciji i u budućnosti se nadam nekoj ozbiljnijoj košarci na nekom višem nivou. Čekajte, nismo pozdravili trenera nekog ko radi sa vama? Pa naravno, kako se zove... Hoćemo ga pozdraviti? Idemo se zahvalim. Kako se zove, pa ništa ne bi bilo od svega ovoga da nije uprave i stručnog štaba koji pružaju tu najveće napore. Trener dva puta sa nama dnevno radi, dosta svog vremena ulaže u nas i bukvalno razvili smo odnos sa njim, više ga vidimo nego ukućene. Pretpostavljam da onda iz istog tog razloga nekad se desi, ili tako, i da se posvađate, da bude nervoza prisutna. To je sastavni deo sporta, to je sve. A jeste vama nekad lično desilo, pa da ste hteli da odustanete, da se povučete ili možda, da probate nešto drugo? Pa nije baš tako, bilo je ono situacija kad se zapitamo šta je dalje, ali nije nikad bilo situacija baš da se odustaje. Ne bih, kako se zove, postoliko zalaganja lako odustao, pogotovo ne od ovog sporta. Slažem se sa svojim saigračem, ne bih postoliko rada, ne bih stvarno odustao u ovom momentu. Teško nazad, jel' tako? I recite mi još, da li devojke vole košarkaše? Pa, u našem slučaju da, kako se zove. E sad, da li to ima veze sa sportom ili ne, jel' tako? To je sad diskutabilno, ali dobro, drago mi je to čujem. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti, želim vam svakako puno uspeha dalje u vašim karijerama, gde god to kasnije bilo, a za početak eto da se malo popnete na toj tabeli. Može? Može. Hvala vam. Pozdravite se od tima.